então sal. Bravo. Tu scusi, stai meglio, rimasi. Perché non continuo? Da. Sai, mi dici tu se puoi. Ma qui è brutto, oggi. Ma si prvi, samo da vidimo kako će, gde će svoj publika, gde će svoj... Ma samo romantik. To je biti petu. Učimo svakog da uči, da radi, snaga je svugde, ne samo drugde, snaga je ovde, svako je imao tu učinu šansu. Ajmo, ajmo! Ajmo, ajmo! Ajmo, ajmo! Hoće samo leda, šumi svoj sa neba, hoće...
noć je samo lepa. Čudni stroj sa neba. Noć je samo lepa, čudni stroj sa neba. Noć je samo lepa, čudni stroj sa neba. Ajde sad, ajde ali ponele. Oči samo lepa, čudni stvor sa neba. Oči samo lepa, čudni stvor sa neba. Oči samo lepa, čudni stvor sa neba. Ajmo, bravo! Ok, sad još jednu temu, temu pesmu zajedno, može? Jedan, dva, tri, četiri, pate, Čekaj, ajde, ajde, ajde.
kaži prvo 1, 2, 3, 4, 5, samo da. 1, 2, 3, 4, 5. E sad, dobro. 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 1, 2, 3, 4, 5. Dobro. I pesma. Što se drži? U mom gradu živi taj smeđo ko si lepota. Zovu se ti malo mom danju noću pravilom. Oteče ga ona, znam smeđo. Crna kosa devojka, lep je on kao cvet, lep je, znaj smeđo ko si lepota. Hvala, ali ovako, malo to si dosta tiho čuo, tako ćemo poslije recitujem još jednu pesmu malo glasnije, važno, da bi te čuli i ostali. Evo sad imamo još jednog našeg gosta, koji se zove... Nikola! Nikola, molim vas aplauz! Nikola će da nam opeva i da nam odrecite pesmu. Da nam odrecite, može? Recitacija i Nikola! Ja Niko, u životu pijanatni sam bio, a opina me tvoja lepota, ko vino da sam pio. Nisam te se nagledao, nisam te se naljubio, zato brzo sve je prošlo, ja sam tebe. Evo ovako, Nikola pa jedna devojčica, sad dečak pa devojčica, ajde može, ajde, pa ćeš onda ti, vani. Idemo, naša današnja gošća se zove Nina, njena najnovija pesma. Dobro, Nina će onda kasnije, idemo s jednom drugaricom, našom gošćom koja se zove Bojana. Izvoli Bojana. Evo tri. I nije ti neka, mnogo mi se petka tvoja malena. I stvarno je dobra riba iz daleka, iz blizu dva. I neko će rode, to morati da ode, jasno je ko da. I stvarno se buni, i anđeo ti glumi, a dobro je zna. I svetlo je, tamno je, vruće je, hladno je, tiho je, glasno je. I vrapcima jasno je, bolje ona nego ja, da on suzama ode, bolje ona nego ja, da ludilo ubode, bolje ona nego ja, da me nešto razume, bolje ona nego ja, da ti ruži kune, kada s tobom ne ume. Bravo! Bravo! Dobro, a sada, Bor, tema još dve pesme i nastavljamo sa recitalom. Zajedno. Sve krive pravce i prave krivce, odbiće mama, stan do pivce. Nema ganja. Kore je samo stane, kijana i ganja, nade mi vajba. Nika se mašila, mašta je objanja, kijama i vranja, nade mi vajba. Samo kam je drumija, evo na vatricija, a teo tako, o pivce zdako. Samo kam je drumija, evo prava tricija, a teo tako, o pivce zdako. Odlazi gore sa prozdanje, kija mari vranja, na neko vajba. Nika se mašiba, mašta rogranja, kija mari vranja, na neko vajba. Sao bang je drumija, evo prava krizija, a deo tako, ovdje se stanko. Sao bang je
gilja budalo. Hvala, hvala. Evo, naš pojel, žutoj mali.
majci koji se zove? Gardijan, izvoli. Samo ju jutro voz, na gradu se budi, jutro mi prodavci, na posao kreću, a ja ko trusio. Ajde, Nikola! Vidim! Ben, sakra, znamo! Sela, sakra, znamo!
Dobro, hvala. Viktor se predomislio. Idemo sad ponovo malo kor, pa onda nastavljamo sa svaka strofa se završava sa ne. To možemo pevamo zajedno, jer važi. Znači ja kažem ne. Kazna obećanja ne. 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 Gledajte me. Dobro. I na kraju imamo ne poklonima. Ne poklonima. To možemo zajedno pevamo, važi. Samo da probamo. Gledajte u Midicu, to je naša gitaristkinja. Znači, kad ona kaže mi pevamo sa njom zajedno. Ne, ne, ne. Ajde. Ajde. 1, 2, 3. Ne. Saosećanje. Ne. Učimo svakog da uči, da radi. Snaga je svugde, ne samo drugde. Snaga je ovde, svako je ima. Uključimo šansom, ne poklonima. Ne poklonima. 1, 2, 3. Ne poklonima. Dobro, idemo sad na još jednu pesmu koju izvodi hor. Proba! Molim se, aplauz! Proba, proba! Andru! Važi, važi. A hor proba samo za vas izvodi pesmu koja se zove... Ortoman! Pevamo zajedno.
ti neka barem samo sve na svetu bude potaman. Kupi mali otoman. Kupi mali otoman. Iako ti tako i ovo nije sasvim dobar plan, ti se seti svog kreveta koji žulja svaki dan. Kupi otoman. Mogu ja sada ajmo sad! Hvala, hvala! Evo sada, recitatori i pevači, krećemo od, kako se zoveš? Milan! Moj vas aplauz! Što se zove? Tuđene, dok se ne je oto ženu s dječaku, dok sam uče za mišlju teke, u mene te teke. Jutro se ušao mi, poskočio miš, veverica, veverica.
leću visoko, a žabice zaronile nožice duboko. Šuma, šuma, to je čudna stvar, tata, mama, hoću tamo da živi kod car. Šuma, šuma, tamo su drugari, tvrče hrče cala soko i dišem duboko. Hvala, Dragana. E, samo ovako, imamo jednog malog gosta koji nije nastupao do sada, a on se zove... Nemanja, molim vas aplauz. Thank you.
Ja, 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 ja